Sve po planu, sve ok, dobro veče svima. Ovo je prvi test podcast, mini podcast, ako tako želimo. Pričamo o Bitcoinu, Walter i ja. Dobro veče, Waltere, stidi se. Ne, ja se izvinjavam, imam pušku toke, ja pričam sa strane, rekao dobro veče, pozdrav svima. Da, milionima. Da, nadam se da će ovaj podcast da im bude interesantan, na kraju krajeva dobra je tema. Da, dobro, pričat ćemo ovaj prvi put, čini mi se o nekoj poprilično lakoj temi. Da li ste znali? Prva kupovina Bitcoinom bila je pizza. Koliko je platio parče pice? Laszlo Hanyez. Mađar, rumor. Jeste neki, otko znam, Mađar, verovatno, platio je 10.000 Bitcoina. Bože. Za dve pice, koliko ja znam. A on čovjek, vidio sam ga valjda čovjek živi u Americi, tako da je to on naručio Americi nego što je valjda Mađar, ili otkud znam, otkud je poreklo. A to je bilo 22. maja 2010. I šta kaže Laszlo, jel žali on sa tim parama, šta kaže, jel mu je to dobra trgovina bila, transakcija, šta je uradio? Pa znaš kako, mislim šta sad žali, mislim tad je to bilo, ajde kao da mi nerdovi pokušamo napravimo nešto od toga, mislim, znaš, tako da. Čekaj, ako je to bilo 10.000 bitcoina, a sada bitcoin vredi 17.000, koliko vredi bitcoin? Nije, 10.600 čak nešto. Bio je 17.000, okej. Okay. Znači 10.000 puta 10.000, koliko je to? 100 miliona. Sitnica sa rastom. Živi u Americi, da. Znači nešto preko 100 miliona dolara bi sad vredile tih 10.000 bitcoina. Ima bolja priča onom Englezu što je skidao, rudario Bitcoine do 2012. Aha. I skinuo je negde oko u vrednosti od 157, mislim, ili 175 miliona dolara sadašnje vrednosti Bitcoine i prodao je kompjuter, ali ostavio je bio hard disk. Aha. Čovjek imao neku viziju i rekao je, pa da, možda će to da vredi. Međutim, posle dve godine sređivao kuću, da li se selio, šta god da je bilo, i taj hard disk baci. Zaboravio je da na njemu skladištio Bitcoin. I izgubi pare. I tražio je onda da mu pomognu, pošto je otišao neku deponiju, to je Englezi jedan tip, otišao na toj deponiji i on je tražio da mu iskopaju to, međutim oni su mu rekli ne može on to da traži jer to nelegitimno sredstvo plaćanja i nećemo dozvoliti kopanje, tako da eto, ko ima lopatu možda mora da ode tamo i da kopa i da nađe hard disk. Nađe, da, pa dobro, sad je ovo opet piti šta će sa hard diska kad nema password itd., jel? Ma i pitanje je da li on sačuvao na grizzlyja korozija, mislim, milion stvari, ali dobro, ne bi, eto. To je još jedno bačen novac. Koliko je Bitcoina ukupno pušteno u promet? Trenutno? No, pa ja mislim da je maksimalan broj neki ograničen, je li tako? Jes, 21 milion, ali trenutno su oko 18 miliona. Znači imamo za još 9 miliona možemo da majnujemo. Nije, još što reče, 18, 3 miliona. Aha, čekaj, 21, ja 27, ups. Dobro, ajde, krajnje vreme počnemo majnujemo. Sad mora bi se preračunaš koliko ti struja, koliko, jel? Koliko ćeš se izmajnovati, zavisi malo od hardvera itd., jel? Šta koristiš, možda ti čak i pametnije da neku drugu valutu osim Bitcoina majneš pa preprodaješ i da ima tu neke fore, ali za sad čini mi se smo ovo što smo teli već završili, znači kako se u početku, znači 2010. to je malo ne početak, jel? Prva kupovina vršila i koliko to sad realno vredi i kako ta priča donekle krenula. Hvala i vidimo se drugi put.